Uzbudljivo da uzbudljivije ne može biti. Tako u jednoj rečenici možemo da najavimo posljednje kolo druge ženske košarkaške lige. Ovakav scenario se mogu naslutiti još pre dve nedelje. Čak pet ekipa strepi za opstanak. Među njima i ženski košarkaški klub gimnazijalac Tigar. Ono što je važno istaći je da su pirotske košarkašice svojim dobrim igrama i požrtvovanjem došle u situaciju da same odlučuju o svojoj sudbini. Ako pobede, sigurno ostaju u ligi. U nedelju ih čeka izuzetno težak zadatak. Treba savladati direktno konkurenta u borbi za opstanak, ekipu Rudar 1903 iz Bora. Svi su nas otpisali, već smo bili ispali po mnogima, međutim svojim igrama, svojim neodustajanjem tokom cele sezone, bez obzira kakvih god problema, a one su došle u situaciju gde su opet izborile da na svom terenu odlučujemo o opstanku u ovoj ligi. Biće vrlo teška utakmica. Ono što moram da podsjetim gledaoce da smo mi već dve takve odigrale u nizu i sa Starom Pazovom i sa ekipom Radničkog, tako da već na neke stvari smo i navlikli, međutim ovo je sigurno biće još teža utakmica, ekipa Bora je jedna vrlo iskusna, namazana ekipa, tako da vidjet ćemo, mi se spremamo i ova nedelja nas nije zaobišla sa bolestima, sa nekim sitnim povredama, pa ne možemo u punom obimu da sprovodimo trening kako smo zamislili, ali dobro. Šta je tu je, devojke daće sve od sebe, mi daćemo sve od sebe. Jana, Vera, Bratislava, Valerija, Nađa, Milica i devojke iz mlađe garde više puta su tokom ove sezone pokazale da im je mesto u drugoj ligi, uprkos svim pehovima koji su ih pratili. Sudbina se surovo poigrala sa njima i sve zavisi od te jedne utakmice, možda čak i posljednjeg napada na njoj. Odlučivaće nijanse, zato bi navijači u pravom smislu te reči mogli da budu šesti igrač našeg tima. Dragi gledalci, dođite da nas podržite u nedelju, vaša podrška nam je potrebna, uz vaše navijanje se lakše da nam bude. Igrali smo već ovakve utakmice teške i za opstanak u ligi, vaša podrška će nam biti najvažnija na ovoj utakmici, naravno potrudit ćemo se najviše što možemo. Verujem da će publika prepoznati moment kao što je prepoznala sa ekipom Radničkom i napuniti halu i sigurno uz tu podršku, uz to navijanje, uz taj podstrek da mi odigramo svoju najbolju utakmicu. Ne treba od ove utakmice praviti famu kao da se radi o pitanju života ili smrti. Ne, košarka će se igrati i posle nje, ali zaista verujem u ove devojke i njihovu pobedu i zato vas pozivamo da u što većem broju dođete u nedelju i budete uz naše košarkašice. Utakmica gimnazijalac Tigar Rudar Bor igra se u hali Kejo 20 sati.